Snimaš. Da snimaš. Evo da mene snimaj. Sad tako da snimaš. Ne snimaj, bolan. Kako daj u mene? Emoj te, ovo je unikatno vrijeme, možemo sad zajedavati, znaš, sad mora biti fiksirati. Mora ga fiksirati, ona bar sve da će Tražim sponzora. Primam svaku vrstu donacija. Može. Sad ti ga donira. Sad mi sve bita snim.